Umesto da na dan policije pokazuju šta sve umeju i šta sve mogu, pojedini policajci možda će se u nedelju pripremati za štrajk. U Ministarstvu unutrašnjih poslova u toku su pregovori policijskog sindikata Srbije koji ne prihvataju jučerašnji dogovor, smatrajući da svi zahtevi moraju sada da se ispune, a ne da policija radi na poček. Iz vlade poručuju da će razgovarati sa svima kako bi štrajkovi bili izbegnuti. Mislim da nije dobar način da razgovaramo tako što će, ne znam, neko sedeti na putu ili ulici, a neko drugi u kancelari. Politika vlade je, barem kad sam ja u vladi, da moramo sa svima da razgovaramo. To je apsolutni minimum sa jedne strane, a normalno i dobro je da postižemo kompromis sa sindikatima Zastava oružja, sindikatima policije, poljoprivrednicima ili sa nekim drugima. Ali je važno da taj kompromis bude u normalnoj atmosferi i da na kraju opet ljudi budu ili na svojim fabrikama, na njivama, na mašinama, a ne da budu na ulici. Obustava rada policije je treći štrajk s kojim je vlada morala da se pozabavi u poslednjih 10 dana. Prvo su zahtevi ispunjeni poljoprivrednicima, juče kragujevačkim oružarima i jednom delu policajaca. Vlast, kao što ste videli, relativno lako popušta ako je 15-20 štrajka, blokade, prostora radnih, uličnog performansa, nešto što je kratko i zavisno od brojnosti grupe i njegovog eventualno političkog uticaja reaguje. Vidite, mnogo su brže reagovali na blokadu poljoprivrednika nego na štrajkove pojedinih radnika. Radi se jednostavno izbornom uticaju, broju klijentele i to je ta vrsta priče. Dok je oružarima obećano da će njihovi zahtevi biti ispunjeni ove godine, policajci će za jedan deo zahteva morati da čekaju rebalans budžeta, dok će se novi koeficijenti zarada primenjivati sledeće godine. I privrednici će za subvencije morati da čekaju januar. Ja sam skeptičan prema ispunjenju ovih zahteva jer vlada popušta, ali dobar deo zahteva ili finansijskih svojih obaveza prebacuje na 2012. znači na mandat neke druge vlade, pa ćemo videti koje će meri ovi zahtevi biti u celini ostvareni, mada je vlada na njih načelno pristala. Ispunjavanje zahteva štrajkačima moglo bi da napravi veću rupu u budžetu u ovoj godini, zbog čega će vlada najverovatnije morati da razmišlja i o rebalansu budžeta, jer sredstva za ove namene nisu predviđena kada je srpska kasa krojena prošle godine.